i da nastavite dalje. Evo, krenut ćemo od politike, sve su nas one strane, dakle, posvećene ovoj temi. Politika, dve žrtve zemljotresa u Kraljevu, uvedeno je vanredno stanje, oko 50 povređenih, oštećen je veći broj kuća. Ono što takođe piše u današnjem Kuriru, i Kurir otkriva sa kim je Baki imao odnose, te odnose o kojima... Što se vremena tiče, jedino ispod nule sada je u Sjenici gde je minus jedan stepen, a inače u ostalim delovima Srbije relativno toplo za ovo dobu godine. Temperature su od 2 pa sve do 9 stepeni. Sada inače je magla, tako da budete oprezni ako krećete u saobraćaj. Tako da. Matematičari traže nepoznate zadatke na maloj maturi. Zadaci na testu ne treba da budu teški, ali trebalo bi da podstaknu đake da razmišljaju, a ne da uče na pamet. To smatraju